Zdravo svima, nova partija, novi izazovi, novi izazivač, izvuče Kolomeron. Malo sam nešto nagrabusio, nešto sam prehlađen, ali kao ajde da odigram neku partiju, da probam da odigram. Iako mi ova prehlada ne ide na ruku. Ne ide, šta je sad ovde bilo? Se prekinulo? Nisam vidio. Čekaj, ajmo da tražimo drugog. Da tražimo da ne bude tražen đavola. Divi boks. Ajde, divi boks. Ajmo u Kraljevo Indik. A, opasno sam na grabusi. Ajde, pokušat ću da baš i da ne pričam. Što da ne pričam, pa moram. Ima cepa, da te uzmite. Uzmi. Šta ćeš biti? Ajmo. Rock'n'rolleći. Otko znam. Mislim da čak imam i temperaturu. Ali nema veze. Kad se voli šah, sve se žetle. Joj, vidi či ovaj pešak na četiri. Nadam se da neće biti danas. Opet brodolom, ko što sam doživeo pre neki dan. Nadam se. Ko igra, ja igram, pa beži, brat. Ne daj mu da ti se uvalio iz skakača. Zašto me taj skakač nervira? Pa da vidimo dalje. Šta će ovo? Što ja ne bi odigrao? Da odigram pešakom E5 i da mu napadnem skakače. Dobro sam odigrao. Preventivno na A6. Pa da odigram E5. I da ga teram. Da mu teram kljusinu mu teram, teramo kljusinu. Gde će ta kljusina? Ajmo napred, brate. Ajmo, D5. Guraj tog pešaka da bude slobodnjak. Da bude slobodnjak. Nego šta? Šta će? Ljubim skakača, pa kao da mi visi na D5. Čekom, potiram je ovog loca. Evo, potiram loca. Što nisam uzao dam, kakve veze ima? Da, ne veze. I ovako je dobro. Malo nisam razborit. To ali guram nekako, otko znam. Pa šta si mislio, da ću da uzmem sa damom? E, šio mi ga đura, što ćeš tu nešto da napraviš. Šio mi đura. O, top C7. Na primjer, to je. Onda mi dolazi da žrtvujem ovog topa na C5.
peti da mu mazne oskakače, ali nema logike. Nema logike, ja volim da žrtvujem. Ali nisam u... Nisam baš kako treba. Pa šta si mislio, da mi uzmeš džabe pa šaka, pa ne ide. Čekaj, prvo da oteram damu. Da odiram kapret. Pa da oteram damu, vidim da će damu. Pa napadnim u damu, bata. Pa uzme pa je šaka na E4, ti mu zvizni šah na H2 i pa da damu. Nego šta? Šta je, bre, ovaj? Previdao ili folirao, nemam pojma. Previdao. Ajde, nema veze. Poklonu se u zube, ne gleda što bi rekli. Šta da radim? Ajmo neki novi. Polazi isti broj poena. Ajmo Sicilijanko. McDonald. Ma cepaj, bata. Možda bi trebao ono tapa, ali... Mislim da imam temperaturu i glave, bo... A neka, veze... To su posledice neke. Joj, kako me privlači da odigram na mene. Damom na B6, baš me uče. Ali, ne mogu da izračunam da mi je to pametno. Mada bi mogo. Zašto mi se sviđa to mesto. Ali nije pametno. U ovom trenutku nije pametno. I opet me to privlači. Nemam pojma šta da igram. Sve izločim lovce, šta drugo. Ne vidim drugo rešenje. Belo poljce da izločim. Ajde, bato, sporo igraš. Sporo igram. Malo mi šeta sve ovo, mali mi telefon. Moje zapali komodo. Jebemo, čak kad jednom se živi. Čekaj mu napadne malo glavaca. Da mu napadne lovca. Čekaj, brati, da mi je šah. Šah, prijatelj, ti dan. Zdegerman. Tako se zove. Pojma nema ko je. Baš mi je. Ajde, šek, šuh. Ajde, za mene tu crna polica. Da li ovde negde imam neki mat, majko? Da li da mu žrtvujem ovog skakača? Što mu je ne bi žrtvo skakača? I da bijem sa lovcima na neki mat. Igram, bre, malo bez veze. Trebao sam to da odigram. Treba sam to da odigram, stvarno sam kum. Sad više to ne važi. Ne važi, će mi uvali šah. Da mi uvali šah.
kada mi iskakačem, G4, nešto tu iz mulja napadne damu i lovce, da nešto moram da izgubim. Što nisam žrtvovao? Trebao sam da žrtvujem. To bi ličilo na mene. Evo ništa od onog Boga. Tapa, tapa. Aj, gde mi se voli, jebem ti. Gde mi se voli. S tim Crnopoljci sam mogao svašta da uradim. Gde je ovde mat, majko ti Bože? Jel imam ja ljudi negde mat? Što nisam odigrao, jebem ti čokanj? Pa što nisam odigrao damom na H3? Ne može ništa. Nije mogo ništa. Ne može. Ušto bi to bio lepo ti. Baš sam mogao to da odigrao. Ajde, vato, ciljaj neki mati, jebem ti čok. Pa da li je moguće da ne umeš da mu daš mati? Pelimo po pasi ove pešake, bre. Nema ono ovde ništa. Ajde, beži s tom dom. Šta će ovde? Gde ovde mati jebe? Ima li mata ovde? Gde li je ovde mate? Vidi meni vreme, ja i ne gledam. Ma daj bre, bato! Gde je mat? Jebem ti čokanj i matu. Ajde bre, i vi sa tim sirenama, jebot, samo ste bi vi falili. Ba, padam bre, ko kruška je. Padam ko kruška, ljudi. Mnogo se sporo igra, mnogo se razmišljao, nisam našao mat. A to ko sam žele, trebao sam da žrtvujem svoje vreme. A šta da radim, šta da radim? Izgubio sam. Šta da radim? Hvala što pratite kanal. Pozdrav do sledeće partije.